Yes. Srećen rođendan, ljubav moja. Živela, živela. Hvala ti puno. E, ovo je od naše redakcije. Jao, predivno, divni ste. Opa, srećen rođendan, Cehi, ali ja insistiram da otvoriš sada. Aha. Evo, ovo je naš skromni doprinos. Kad mi to Vesa poslao 1.000.000 evra. Ček, bio bi red, mislim, stvarno. Evo ljubavi. Jao, divno. Ne, ne, mora da se vidi. Da se pročita. Čekaj, sve da se vidi. Da. Jer je fora. 50, vidiš da nije mnogo. Hvala evo, puno na predivnoj pažnji. To je naš skromni doprinos, zaslužila si mnogo više. Reci mi samo čestitku, sebi želju koju bi poželala danas. Ajde ti reći, hoćeš da odprobaš pesmit? Ajde pevaj nešto za baku. Neću. A ne. Nećeš da mi odprobaš danas, šta to mi divan. Šta si joj poželao? Poklon. Poklon si joj poželao i dobila je poklon od tebe. To, bravo legendo, bravo care. Je li ovo najlepši poklon? Jeste, najveći? Jeste i Željko mi je uručio poklon i mogu ti reći ima ukusa. Opa, znači sve super i danas, sve je super, danas se slavi u krugu porodice. Želimo ti puno sreće. Hvala. Da sarađujemo kao što sarađujemo godinama unazad, da punimo stadione. I svi zadovoljni. I svi zadovoljni. Hvala Cehi puno. Hvala i vama, hvala i veliki pozdrav vašim čitaocima i gledaocima portala Telegraf RS. Hvala.